Evo torte, evo torte, a? Evo mala torta na kojoj piše najboljim radnicima. Ljudi, hvala vam na svemu. Znate, ako neko drugi neće da vam da aplauz, onda vi sami sebi. Hvala vam svima, došlo malo da se družimo. Radimo na najvećem projektu. I kako ono stari kaže, zdravlje na usta ulazi, jel? Ako nismo zdravi, ako nema snage, kako ćemo tako? I doći ne može, jel? Jedan, ošti ovaj prvi komadić. Ne mogu, evo, da ću do direktora. Jesi joj kako misle direktoru, a? Mogu li ja što, nisam ni ja jeo? Jeste bar vi jeli? Vidio, dobro. Hvala na podršci, hvala vam. Počela je decenija izgradnje.